Santo. Dragi moj Dozo, bila mi je čast što smo se družili i živeli u istom vremenu. Bio si moj idol, učitelj na putu ka narodnoj muzici. Niko nije tako kao ti osjećao nju. Bili smo braća po pesmama, po peru i lepoti naših stihova. Svi moji i tvoji prijatelji i naši prijatelji, tvoja supruga Mima, tvoja porodica, izgubili smo mnogo tvojim odlaskom. Uvek ćemo se sećati tvog božanskog glasa,